kome videli leđa kada je reč o našim zadrugarima. Mada kogod da ispadne večeras, bit će nam žao, apsolutno. Ali zato... Pa ne, nisam podala publiku. Dobroveče, draga publiko! Bože, kako vas da zaboravim. Pa nikada. Mi ovde živimo zajedno 4,5 meseca. Ste svesni toga? Pa da. A više vidim njih nego mamu i tatu. Pa jeste. Večeras, studio, dragi gledalci, nikad puniji. To negdje svedoči o tome koliko svi oni žele da njihovi miljenici ostanu i opstanu u zadruzi. A ja ću vam reći ko je to sve večeras sa nama. Tara Milenković, Viktorina Ćerka. Pored nje, Aleksa Strika, Tasin drug. Inače, znate ga sa audicije. Macina podrška, Ivona Paunović i Aki Halimić. Halimović, Halimić, je li tako? Dobro. A najmnogobrojnija podrška... Niste ga videli dugo, davao je izjave u novinama, postao je stvarno još poznatiji nego posle emisije DNK, definitivno. I svi su se pitali šta on radi, kako gleda na sve što se dešava u zadruzi. I jedno čekam da vam i on to ispriča večeras. Marko Kocić, divnin muž. Hvala puno. I učesnik zadruge nekadašnji. Hvala puno. Tu je i divnina mama, Milijada Savić. Dobroveče, dobrodošla. Takođe, Milica Milanović, divnina sestra. I komšija Žika, pa mora tako... Živko Vučković se zove, ali mi ga svi znamo kao komšija Žika, ali tako? Možemo bez Žike. Vi ste nekako postali od svih nas komšija, svi vas zovemo komšija Žika. Dobroveče svima. Dobroveče. I hvala vam što ovako, već vidim da ćete, a i slušala sam vas u šminkernici, da će ovo biti jedna onako dobra emisija gdje ćete vi izneti svoje razloge zašto podržavate vaše najmilije. Pa ide Marko prvo tebe da pitam. Kakva ti je žena u zadruzi od kako si ti napustio zadrugu? Pa ja mislim da ju... Samo malo bliže mikrofon. Ja mislim da ju teško bez mene, ja mislim da bi ona prije izašla nego zbog deteta i sve toga. Ali nekako komentarisali su da divno sada i učestvena koji je u zadacima i lepo je raspoložena. Neko, s obzirom na to da stvarno i govori stalno koliko joj nedostaješ, ipak ste vi veoma vezani i stalno ste zajedni. Da, ja hoću da kažem, pošto ona ne zna za dete ovo, što ja znam, i nisam teo ni da ju pričam u vezi toga. Da, naravno, i ne bi trebalo da bi se potresao. Da, ne bi trebalo. I ja bih želeo da... Moramo da kažemo, to možda neko od gledalaca ne zna. Da. Da se dete, možete i vi da kažete, sada nalazi gde. Ja hoću da kažem, pošto mi dete je u hraniteljsku porodicu, pošto želim da, ja sam to sredio sve, i želim kad bude divna izašla da idemo da uzemo dete. I ja bih hteo da kažem svim fanovima da ne glasaju za divnu, i želim da jednostavno da ispadne divna, da bi došla kući, da bi uzeli svoje dete i da se brinemo za dete naše. Ja moram da vas pitam, Milijada, je li to uslov da divna, ako kada bude izašla iz zadruge, da ćete tada moći zajedno? Da, zajedno. Samo mikrofon držite bliže. Da. Šta su rekli iz Centra za socijalni rad? Rekli su mu kad izađe divna da odmah uzmu dete i da budu zajedno. Zato što samo zajedno mogu da se staraju deteta najbolje, je li tako? Da, ali divna ne može bez mene sama. Znači, dva roditelja treba. Da, dobro. Ali u svakom slučaju to je rešenje i prosto to je... Da, pošto sam ja sve to sredio socijalno i sad čekam kad bude ona izašla i molim fanovi da ne glasate za divnu. Želim da ispadne, da bi došla kući da uzemo svoje naše dete. Jeste li videli dete od kako... Jeste li videli dete kako si izašao iz zadruge? I stalno vidim dete. I dete je u redu. U redu je super. Sve je dobro i dobro je pažena. I to je najvažnije. I bit će sve u redu, naravno, i kada divna izađe iz zadruge. Sada kažu mnogi da se divna i pokazala, da vam kažem, kao veoma dobar igrač u zadruzi.
i vrlo je i prisutna, učestvuje u svim zadacima. Jeste li ponosni na svoju ćerku? Jesam, da. Ja moram, Milice, tebe da pitam, uzmi slobodno mikrofon. Kako ti da gledaš sestru sada kada je u zadruzi? Kako ti deluje? Pa, meni je odlično. Svaki dan je gledam i tako. Jeste li se zabrinuli sada, s obzirom da su bile neke simpatije između Baneta i nje, to je tako su pričali za druga. To je normalno imati simpatiju, jel tako? Da, naravno. Pa da, i Marko je bilo da li mu se sviđa Mace ili mu se sviđa Mace ili šta je tu. Pa da malo razveselimo sada prije. Da, kad sam bio, ja sam vodio s Maca za jebanciju, sada Divna s Baneta vodi šlo za nje. Da li si se bojao možda da se Divna ne zaljubi? Vidiš šta se dešava kod nas u zadruzi? Može i zaljubivanje desiti? Da, jesam. Kažite, Žiko, daj molim te komši Žiki mikrofon. Pa jeste malo se bojao. I sada bojam jako kad je primetio da Divna ga vara sa Baneta. Pa ne, vara ga. Ako ga prevari, kaže, on ima drugu devojku i se ženi sa drugom devojkom. Pa si već našao tu rezervu? Pa da. Ja hoću da kažem, evo, upravo ima jedna u Svilajncu Vesna, konobarica. Veliki pozdrav za Vesnu konobaricu. Ma kako Vesnu konobaricu, žena ti u zadru? I za njegovog njenog prijatelja Rašu. Kako? I za njenog prijatelja Rašu. To su opasne te... Pa zna Vesna konobarica, si ti oženjen? Zna, naravno. I Divna nju zna. Zna je? Zna. I Vesna isto gaji simpatije prema tebi. Da, ali ja sa njome nemam ništa. A nemaš, što? Nemam ništa sa njome, ali ja sam rekao, ako mene bude Divna prevarila sa nekim, ja ću da ju vratim duplo više. I rekao sam ako... Moja Divna neće da prevari Marka. Ona samo čeka da izađe da uzme dete i dalje kod njega. Ja dobro, šali se malo, Marko. Ja hoću da kažem... Pa dobro, voli čovek pa je ljubomoran. Šta će... To je tako normalno. Pa jesu. Ja hoću da... Opasne te konobarice. Ja... Pa kako te je zavela? Kako, je li to nešto bilo kao nešto... Pa kako, bre, oni, flert neki? Evo ga, popularan... Pa ti si sada popularan jako, da. I zbog toga. I ja sam rekao, ako me bude... Šta ti je rekla? Ako me Divna bude prevarila sa nekakim u zadruzi, ja momentalno se rasturam od Divne i ženim se sa Vesnom. I odmah se ženiš. Čekaj prvo malo da se zabavljaš, možda nije. A neće to ništa, neće tebe Divna prevariti. Neće, da. Jel neće? Znam da neće, to je malo šala, šov. Pa naravno. Ali dobro, pošteno, ako se desi, pa ti njoj vratiš. Da. E, Marko je totalni šov. A jesi li si iskreno bojao sada... Dok su bili potrčci, Divna i Bane, da će nešto da... Jesi li gledao noću non-stop šta se dešava? Jao je, meti život. Jesi, jel da? Ja bi gledala. I preko dana, a neki put kad nemam vreme, idem negde, radim ja uveče do 4-5 do kraja. Stvarno, i ja isto dok nekrene svitanje, pa pogledam malo i od svitanja i legnem u pola šest. Da, naravno. Pa da. Ne, moj žak kad dolaže kod mene dva puta, on kaže, ja ne mogu više bez Divne. Tako sam sam, imam kući sve, kaže, i hleba, i pasulj, i kropilj, i brašno, i mjesto. Ne mogu sad da stremo me. Stvarno, pa njemu baš nedostaje Divna. Ma to, njemu samo maska, to Vesna i to. Ma kako. Kaže, ne mogu više bez Divne, kaže, manje minut. Ma da, ja mislim, nema ništa od te ženitbe s tom Vesnom, odmah da objasnimo Vesni, pošto verovatno nas gleda. Gleda, naravno, upravo gleda. Marko voli Divnu, jel tako? Da. Tako je. Pa molim lepo, kaži Milice, ljubav. Da, Marko mnogo voli Divnu, pa da. I to se videlo stvarno, ta ljubav. Da. Dobro, bilo i nekih momenta koji su onako bili i svađe i tako dalje, ali, hajde da se ne prisjećamo toga, nekako ima tih svađa. Pa pogledajte što se dešava između Sanje i Matore ili Slobe i Lune, Anđele i Teodore, Mace i Bore. Da, ali ja hoću da kažem, evo kad smo mi napolje, ja i Divna, mi sve okej. Lepo se slažemo, dogovaramo se i nema svađa, nema ništa. Dobro, malo, ipak tenzija kada je... A ovdje je malo trema i zbunjen si, ne znaš šta i kako i poludiš. Jeste, vala.
poludiš, a bilo je momenata. Bilo i svega i svačega. Uplašio si nas bio one noći kada si izbačen, ali dobro, sve je u redu, vidim, izgledaš nikad bolje, da ti kažem. Ja nikad u životu to nisam uradio s nikim, s nikim se nisam nikad u životu ni pobio, to mi se desilo... Jel se kaješ zbog toga što se dogodilo? Ja sam se pokajao i to sad kasno. Kasno, ali dobro, lepo je što si tako rekao, svaka čast. Jes. To mi se... Pa to mi se slučajno desilo. To mi se slučajno desilo. Ja nikad u životu se s nikim nisam pobio i ne volim da se bijem i izbjegavam tuču. Da. I ovo kad mi puklo da ovdje čeka da mu ja pokažem. Pa dobro, dođe čoveku nekad. Pa dođe. Padne mrak na oči, da. Ali dobro je, sve se dobro završalo, do duše ti nisi više u zadruzi, ali reagovalo je obezbeđenje na vreme. Svaka čast naši momci iz obezbeđenja, već sam ih jednom pozdravljala. Kako ja to volim da kažem? Stvarno rade ozbiljan posao. E, pomenuh ja Macu i Boru. Šta kažete vi kao Macini najbolji prijatelji? Da li se Maca, ljudi, jedni kažu stvarno se zaljubila,